I pozdrav svima ljudi, Srki ovdje, vaš major Srki. Danas ćemo malo igrati PUBG. I danas, samo za vas, giveaway opet. Jedan smo završili danas. I danas drugi giveaway. Danas dajemo ovaj Sony dvojku, kao što vidite. Sony dvojka. I čak unutra. Jebate, ne možeš čovjek da... Evo, vidite, sam se gledao sve sebe. Unutra ima igrica. PES šestica. Toliko mi daš ubijen, ubijen. Nije nešto, ali... Nije ni loš. To im daš. Dakle, poklanjamo Sony dvojku. E sad... Kako ćemo učestvovati? U toku videa ja ću vam postaviti sada, u stvari ne, koja je moja omiljena puška u PUBG Mobile-u? Ko prvi odgovori tačno dobija Sony PlayStation 2-ku i pošalje mi. Ko dobije, pošalje mi podatke, adresu na koju ću mu ja poslati Sony dvojku. Otpratite ovaj video do kraja jer možda ću naići na tu pušku i možda ćete vi vidjeti koja je to puška. Tako da, idemo u jedan battle. Subscribe se na video obavezno. Uživajte u ovom videu. Kao što sam rekao, ovo je video za giveaway. Stalno će biti giveaway. Sljedeći giveaway, ovo je najava. Najava za sljedeći giveaway je... Nešto eksplozivno. Nešto vrlo dobro. Pa, bit će malo teži giveaway. Ali bit će dobar. Ali je zato mnogo dobar, jer ko još u Srbiji poklanja tako nešto? Jedino naš major Srki. Jedino vaš major Srki. Ajde, poji ga bre. Evo sad ću upravo stići. Ajde bre, bre, pete, Petranoviću. Evo sad ću da, samo da ga namestim. Najava za sljedeći giveaway je... Se dobro vidi, a? Aha, dobro se vidi. Samsung Galaxy S9 je sljedeći giveaway. Obavezno pratite da biste učestvovali u giveawayu za sljedeći sa Samsung S9. Prvo, da, bitno je prvo da se subscribeujete na kanal, lajkujete i u komentaru napišete tačan odgovor koji će biti. A za ovaj giveaway, znači, napišete koja je moja omiljena puška i dobijete Sony dvojku. Toliko o ovom i onom giveawayu. Ali ovo je pravi. Za sljedeći giveaway će biti... Izvinjam se, za sljedeći giveaway će biti malo teže pitanje. Ali, vidjet ćemo. Ljudi, ako čujete ovaj Stefan, jebate. Smanji to na tom. Ne možete vidjeti, to je Sony dvojka. Dakle, ja ću reći u klipu koja mi je omiljena puška, najvjerovatnije. Evo vi ako odgledate video, onda ćete i vi znati. Evo da već neko sletio, nabijem ga na kurac. Daj mi neku puškicu, tako. Tako je, makar neka puškica, ajmo uzmemo helmet.
Ovdje šta ima? Ajmo tamo neki ljudi snimamo. Idemo ovam u kućicu. Ovdje će sve da se čuje. O majko ti ga. Neko ima tu u blizini. Treba mi neki, da, to mi treba. Ovo mi obavezno treba. 6 puta skup da ga stavimo odmah. Aha. 10 ti to pucaš. Treba. Mislim da ga maši, mnogo nemam. Paš mnogo municije. E, majku ti jebe. Navas. Idemo mi dola, polako. Ne pipaj. Dakle, ne zaboravite za giveaway. Jer je mnogo lep poklon. Mislim, šta vas košta, komentarišete nešto ovamo bla bla bla. Napišite pušku koju mislite da mi je omiljena i dobijete Sony dvojku. A inače, za sljedeći giveaway će biti opasno, dobro. Jedva čekam sljedeći giveaway. Znači, jedva čekam. Da, nekog usrećim sa... Sa 9. Ovo će da me rakne. Aha, ovo boli, ovo ne. Te sve lutovano u pičku materinu. Ne mogu razumjeti ni municiju, ni ništa. Da li moguće da je sve lutovano? Da se otvara to. To mi treba. Šta? Aha. To nije ništa. Tako da je malo 556 jebate. Ja sam glup, ajte se. Aktivirajte se malo. Za giveaway, za bilo šta, znači... Znate, ljudi, ovaj giveaway je dobar. Previše. Idemo najslabije giveaway-a prema najvećem. A sljedeći giveaway će najverovatnije biti... Sa 9? Kada budem imao 200 subscribera. Eto, to je uslov. To će biti uslov da imam 200 subscribera. Jer to bih volio da imam. I da mi kanal napreduje brzo i dobro. Do sad se nisam trudio baš nešto, ovaj je kanal odavno stoji, nisam se što trudio da snimam, ali... Pošto ima svakakvih ovde... Idu pičku materu, bre.
Zašto ne bih i ja snimao? Znači, biti smo mnogo zahvaljni ako nam... Tako, daj mi kaloš, jebam ti matere. Bili smo stvarno zahvalni mnogo ako nam... Kad budemo imali 20.000 subscribera, bit ćemo mnogo zahvalni. Mnogo. No bara neka ili je bat. To mi treba. Nije loše neke putnici pokupiti ono što je ostalo od njih. Imamo ovdje kola. Vrati se vas munici za kalaš. Pošto sam još u krugu, kola mi ne trebaju. Ovdje je neko bio. Ako niste vi znali, juče je mogao baš gremio. Prosto divota, jebote. Prosto divota. Odmijem se mi se kad sam. M16, nećemo M16 uzimamo. Ali ćemo zato da uzemo to i ovaj scope. Ćemo da uzemo 4 puta scope, bravo! Obožavam taj scope. Evo ga i tripod scope, to mi ne treba, ne ga mrzim u pičku materinu. Odmah ću da ga stavim. Basi taj, pišaj. Čuvaj se. Ovo što je bio prije mene, nakupio se svega i svačega. Ja sad kupim samo njegove ostatke. Svašta. Moguće da sam prošao ceo ovaj kurac, da sam ja samo jednog lika ubio. Ja ne mogu da veru. Teće zone. Bilo bi mnogo dobro da krenem prema školi. Uletimo neki kill. Ali nećemo kolima, nego pješice. Pješice, jebem ti bateriju. Jebem ti bateriju. Ne pipaj ništa. Ja sad čekam ovaj, on ga je već bacio, nema ništa. Če, moju omiljenu pušku je mnogo teško naći ovdje. Ali hoću se boriti za Sony, neću da vam odajem mnogo. Samo ću reći da je mnogo teško naći. Dole, niko nema. Kako se ovo da ne gledam? Stefane!
Nadam se da je ovoj škole ti ne ostalo nešto iza mene. Možda se to ne stavlja tu? Naravno. Evo ti baci pečenje. Dobro, da nije gorelo. A meni nisi tamo. Ostaje ovdje džoka sa mene. Ja ću ovaj jednom bombicu trebati. Prati škole. Ja nisam. Hvala i zlota vam neče. A gdje gada si mi si gleda? Posle. Ja posle, dobro. Spavao i odim. Taj je razišao iza meni. Kad posle? Sad mi dole, Stefane. Ko će žaš? Šma! Maaa! Više ti ne dajem telefon da znaš. Išao da si ja. Nego lik se u tom. Stefane, deč? Taj je lik već opremio, ljudi mlako. Opet samo jednu hedaru. Ljudite, ko zna šta ima. Tišao je on u kurac. Dobio po Hedarića. Neko je zapeo ovdje da puca i to ti. Daj taj drop ovdje negdje. Dužim puškicu pa da rokam na poko čovjek. Paj. Ja se zabavam sa Stefanom, a moram da pešavati. Ja se igram sa Stefanom, a pešavati. I tu, i tu, i tu. Možete 6 puta skup. I da rakam ove koji idu kod drape. Mnogo mi je daleko. Centru sam kruga. Tako da mogu da očekujem sa svih strana. Neki da me prca. Jepo te pišta su presa. Na tim se ne loži ikonu. Sve to, a ne pivaj ništa.
Lepo ti je ta. Pa ti je još 10%, ovaj ću se izdržiti. Ajde, ja ću spavati, moram se. Dozadan si, sad ću. Da, pa ne, ne može. Ne može da uzmeš. Ne mogu jedan da ti dođeš. Sasa, da vidiš? Mislim da igram, da možeš baš vidjeti. Bega, bega, bega. Učuti, bre. Ne može, to nije igračka. Brate, Janke. Opa! Hvala ti, kurac. No. Dobar igrač. Nismo došli do moje puške, tako da ne mogu da vam odem ništa. Malo, borili se za ovo, ja bih ga. Zašto bi ga ovaj? Gold 4, dobro. Ište, nadam se da ste vi uživali u ovom klipu. Obavezno pratite ovaj giveaway i... Šta drugo nam kažem? Srećno u giveaway-u. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!